Branislav Ratković, trener Metalca. Izvolite. Dobro večer svima. Očekujemo stvarno tešku utakmicu. Prvo kolo kad igraš kući kad si favorit. Kao što smo nas bili izuzetno je teško igrati naravno. Nismo uspjeli da održimo nivo igre iz prvog poluvremena, da prenesemo to na drugo vrijeme. Ekipa zdravlja je osjetila našu neku nesigurnost i pokušali se kockati dosta sa ekonomskom obranom, gdje mi nismo odbijamo dobro napadali. Dosta smo bili pasivni i pokušavali da pasivno neke samo sa strane, da rešimo tu zonu. To je bilo onako dosta slabo i oni su to iskoristili da privedu utakmicu u smislu da je približe kako god mogu. Tako da, tim momentima smo stali sa tranzicijom, stali smo sa trčanjem i to je bio neki razlog u čemu smo ušli u Beograd na kraju na neki skoro pa je. Čestitao bih momcima stvarno na prvoj pobedi. Ne mogu kažem da sam nezadovoljan jer to poluvreme bilo dosta dobro. Drugo poluvreme smo imali neke nervoze i nesigurnosti možda opterećenja da moramo dobijemo prvu utakmicu kući. Odigrali smo malo slabije, ali sve u svemu sam zadovoljan. Ekipi zdravlja čestita na dobroj početnoj partiji i želimo svu sreću nastavu. Šta je sve Slamović? Pa i Slamović je jutros po treninga dobio neki virus i nije mogao da idete. Jednom cijelom nedelje smo imali baš dosta problema, mislim i zdravlje je u sličnom problemu kao i mi, i njima nedostaje par igrača. Mi smo faktički do srede četvrtka imali šest igrača na treningu, jedno smo dva dana pre utakmice uspeli da stupimo ekipu i da odigramo 5-5 faktički poslednjih 10 dana još. Ali opet kažem, ne bih da kažem ništa, ali s druge strane zdravlje ima sličnih problema, ima hvala 2-3 igrača, koji su im bitno i onda nema tu neki sad priče. Brine broj pomešanih slobodnih bacanja, to se nastavlja sa pripremnog perioda i u poslednjoj utakmici je bilo, ako se ne varam, 15, danas ne znam koliko. Jeste, danas je bilo 11 slobodnih bacanja pomešanih, generalno su trebali smo stvarno loše. Za 3 poena, prosim se nam bilo, kaže, 30%, to je danas je prihvatljivo, ali 50% za srednje slobodnih bacanja je izuzetno malo i to je stvarno, moramo da pojedemo na tome i da popravimo to, to je samo koncentracija, ali opet možda je prečenje utakmice, važnost neke utakmice, da moramo da dobijemo utakmicu po svaku cenu i možda ima i tu nekog tunelog razloga za taj procent. Hvala. Izgledajte, ta bola svoje utiske i neće vam strašnji Stojković. Dobro večer, želim bih da čestitam ekipi Valjeva na fer i kvalitetnoj igri i na zasluženoj pobjedi. Također da smo ime pobedili ne bi bilo nezasluženo. U nastavku sezone želim svu sreću i da ostvare sve svoje ciljeve, a nam ostaje da treniramo i da se spremimo za sledeću utakmicu. Hvala. Kratko. Vaš, kako ste vi bili u utakmicu? Pre svega, dobro večer svima i lepo biti u Valjevu. Mi smo stigli dan ranije i pripremali smo se cele, ne nedelje, nego tri nedelje da dođemo ovdje bez nikakve lažne skromnosti, a probamo dobijemo utakmicu. Čestitke pre svega Metalcu na zasluženoj pobjedi, 39,5 minuta su vodili, imali su u principu kontrolu ritma i kontrolu nad utakmicom. Mi smo tražili neku našu šansu u drugom poluvremenu, vratili smo se i znao sam da ćemo imati u suštini šansu da možda uđemo u egal i da tražimo kroz neki egal i kroz poslednje minute utakmice možda šansu da dobijemo utakmicu. Mi u tome danas nismo uspeli tražiti neki alibi jer nam dva nosića igrača nisu igrala, ne pada mi na pamet, ali mi prosto sramota je, bruka i sramota je da FIBA kao krovna organizacija Evrope, ako pričamo o nekoj zbiljnosti, 5 dana ne može da pošalje papire za našeg igrača koji nam je jako bitan na poziciji 2. Meni to stvarno nije jasno i to je za mene lično bruka i sramota bez obzira što oni imaju papirološki 6+1 dan. Mi smo igrali danas protiv tima koji je za mene najbolji tim u ligi, individualno najbolji, a oni će pokazati kroz vreme da li timski to mogu da iznesu, ja nemam dilemu da oni to mogu. Oni su Spartak, Vojvodinu i Zlatibor, zaista timovi koji odskaču kvalitetom u ovom momentu i mislim da liga ove godine, neću reći nikad jača, ali nikad ujednačenija i siguran sam da će svaka utakmica biti zanimljiva. Mislim da je ova utakmica bila danas zanimljiva, juče ste videli da su sve utakmice bile vrlo interesantne i prosto doći ovdje tražiti pobjedu, a nemate kontinuitet igre
više od 35 ili 38 minuta u dobrom ritmu, prosto nije realno dobiti. Mi smo utakmicu izgubili bukvalno dva poseda, defenzivna postava. Meni se čini početak četvrte četvrtine kad su nam Dafi i Gavrilović dali iz nekog trčanja dve trojke, a nam se desile neke boljke iz pripremnog perioda. To je organizacija napada prevashodno u prvom poluvremenu, gde smo primili 15 poena, mislim, ili 12 iz izgubljenih lopti direktno, a dali smo 0 poena i nismo uspeli da iskontrolišemo defenzivni skok. Iako sa defenzivnim skokom nismo imali toliki problema, ali prosto Metalac je fizički jedan jako dominantan ekipa, mislim da bi oni i u ovo dva ligi bili veliki favoriti za sam vrh tabele. Takođe, ono što želim da, ono čije sam mišljenje jeste da ABA dva liga ove godine će biti slabije od KLS-a. KLS je zaista jako ozbiljna liga ove godine u svakom smislu, prvo do posljednog tima. Tako da verujem da će ljudi u Valjevo i u Leskovcu, a i u svim gradovima uživati u dobre kvalitetne košice. Još jednom čestitke Metalcu, zaista srcem želim sve najbolje do kraja sezone i nemam šta vidimo u Leskovcu. Hvala. Hvala.